je moguće da Parlamentarna skupština Saveta Evrope revidira rezoluciju o trgovini organa na Kosovu po izveštaju Dika Martija, a po inicijativi Skupštine Albanije. Uvreda i ponižavanje srpskih žrtava u Hrvatskoj, predsjednik Milanović odlikovao generala Đuru Matuzovića. Sarajevski mediji objavili da je sav ugalj iz BiH prodat Srbiji i da će se njihovi građani smrzavati. Iz rudnika mrkog uglja Banović i to demantuju. To su dezinformacije. Nije tačno da je Srbija poručila 2 miliona tona uglja. O tim i drugim vestima razgovaramo sa i ovom Vukovićem novinarom, novinarom Tanjuga, bivšim, i profesorom doktorom Miroslavom Bjegovićem sa Fakulteta za studije bezbednosti. Dobro nam došli. Izvolite, dragi gosti, poštovanje. Poštovanje, profesore. Dobar dan, želim. Dobro došli, smestite se. Dobro vas našli. Zdravo i ovo. Poštovanje. Kako se osjećaš u bivšoj kući? Pozdravljam za to. Sve dobro, malo je daleko. Molim? Malo je daleko. Malo je daleko, ja? Ali manje je vruće nego u gradu. Da. Profesore, ne zamerate da prvo krenemo sa kolegom novinarom? Naravno, vašim kolegom. Aktuelan je ovaj sedmi paket sankcija. I ovo. Rusiji, opet. Da, ovaj zlatni paket. Pa, ne znam zašto zlatni. Zato što se zabranjuje kupovina ruskog zlata. Tako je. Na zlato, sa taj niz sankcija se naravno nastavlja. Kao što i sam rat već, da tako kažemo, postaje rutina. Rat traje, sankcije traju, a ono što je nama zanimljivo, praktično ne vidimo nekakav bitan pomak u smislu da malo topovi prestanu, a da krene diplomatija. I jedna i druga strana kao da su se ukopale u nekakve ratne rovove i otud odašilju izjave koje uznemiravaju. S jedne strane Zelenski kaže nastavljamo i idemo do pobede, u čemu ga podržavaju oni koji stoje iza njega, to je pre svega Amerika i NATO pakt. Sa druge strane Rusi odgovaraju da ne odustaju od svog cilja i da nisu upotrebili sve ono što mogu da upotrebe da bi taj cilj ostvarili. Na terenu vidimo kako je, žrtve padaju na jednoj i na drugoj strani. Ne može niko da govori o preciznim podacima, o brojevima, koliko je to stradalih, ali su bar prema snimcima vidljiva dramatična razaranja naselja i gradova, što će biti tema, naravno, kad jednoga dana rat stane, a kad će rat da stane, zaista u ovom trenutku ne može da predvidi bilo ko. Da li i nas čekaju, uslovno rečeno, priključenje sankcijama, odnosno novu vladu, obzirom da stižu nekakvi signali, Teo je poslanik nemačkog Bundestaga iz Merkelove stranke, te čini mi se da je Escobar rekao, to se očekuje od nove vlade. Da li smo mi pred tom dilemom? Čuli smo to od već mnogo evropskih zvaničnika i američkih iz onih poseta koji smo imali pre nekih mjesec, dva dana. Mislim da se po tom pitanju apsolutno ništa ne menja, ali mislim da će stvarno biti maksimalni pritisak po formiranju vlade, jer tad imaju doslovno i na čiju adresu da se obrate u tom trenutku. Bez obzira na sve to, mislim da je i Evropska unija s američkim državama jasan naš stav. Da, sankcije nećemo uvoditi, a naravno da je postoji taj, da kažem, veliki interes da se mi priključimo tom evropskom razmišljanju i čak i onom delu vojnog razmišljanja, kao što kaže američki ambasador Hill, da sada Srbija treba da se odluči na koju će stranu, a oni nam sugerišu i kažu da je to ispravna i prava strana, da se okrenemo zapadu i severnoatlantskim u Severnoatlantskoj alijansi. Opet ponavljam, to je njihovo razmišljanje i naravno mi ga možemo poštovati, poštujemo njihovo razmišljanje, ali naravno mi imamo svoj stav i mi moramo, da, mi imamo svoj stav i mi u svemu tome moramo da zaštitimo svoje interese i da gledamo šta je u ovom, da kažem, ipak poprilično kriznom momentu, ne samo na ovom prostoru, nego na prostoru kompletne Evropske unije, pa čak i šire, šta je najbolje za nas. Mislim da smo to već negde i rekli, da smo osudili što se tiče rusko-ukrajinskog sukoba, to jest agresiju na
Ukrajinu i taj naš glas se čuo i u Ujedinjenim nacijama, ali isto tako smatram da bi onda i Evropska unija, kao što kaže da poštuje međunarodno javno pravo i samim tim poštuje teritorijalni integritet Ukrajine, isto trebala to da primeni i na našem slučaju, da poštuje i naš integritet i po pitanju naše južne pokrajine. Što se tiče malo samog sukoba u Ukrajini i uvođenja kompletno sankcija od strane Evropske unije, mislim da su već uvideli kolike efekte ili ne efekte te sankcije su ostavile na Rusku federaciju. Mislim prvenstveno da su te sankcije upućene u vidu nekog bumeranga koji se upravo sada vraća Evropskoj uniji, a one baš, da kažem, možda krajnji efekte osjetit će na jesen. Nije slučajno, da kažem, običan glas naroda, već nismo ga, to jest videli smo ga već u mnogim evropskim zemljama, gde je došlo do, da kažem, blagih tenzija u smislu da nisu zadovoljni sa radom svojih vlada, to je svojih najviših predstavnika u tim državama, i nisu slučajne ostavke vlada poput britanske, poput italijanske. Pa mislim da će taj neki, da kažem, sled uslediti još u nekim mnogim zemljama, upravo zbog neadekvatnog sagledavanja rusko-ukrajinskog sukoba, gde smatram da Evropa još uvek nije svesna da se ratuje u njenom dvorištu, da stradaju njeni ljudi, njeno stanovništvo i za ne daj Bože nešto što može da se prelije i na okolne zemlje, i mislim da tog moramo biti svesni, a tako nešto možemo očekivati, ne da bi bilo ko priželjkivao, ali upravo na ranu jesen. Padaju vlade, jest podnose premijeri, evo Johnson je otišao to, ali ništa ne govještava da će oni koji će doći promeniti politiku prema Putinovoj agresiji, prema Ukrajini. Teško je očekivati da dođu sad neke pro-Putinove ili pro-ruske snage, jer ih nema prosto. Slažem se. Pogotovo to važi za Britaniju, a mislim da je ista situacija u Italiji i sada, jer Italija je u takvoj poziciji, ona ima te domaće probleme, oslanjali su se na Dragija, verovali su da će onda produži, on je zaista iza sebe imao jedan zapažen učinak, međutim njegova principijelnost da ne želi da ide napred ukoliko nema široko jedinstvo je odlučila. Došlo je do toga da on ipak da ostavku, da je premijer prihvati, iako je iza toga ostao jedan čudan utisak. Javnost, odnosno narod, odnosno Italijani su bili za njega. On hoće sad očigledno kapitalizuje podršku na izborima. Tako je, on hoće, ali na šta će to sve da izađe sad, koji će rok da odrede za izbore, vidjet ćemo. Ali ne bih rekao da možemo očekivati da se to sad nastavi, bar ne tako brzo, i u drugim evropskim zemljama, odnosno u onom savezu koji predstavlja i NATO blok. Ne vidim nagoveštaj nečega takvog kod bilo koga. Da se vratimo na nas. U onom stavu Saveta za nacionalnu bezbednost, koji je dva dana, tri dana pisan, pa izdat od pri početku agresije, sećate se, stoji rečenica: Srbija neće uvoditi sankcije Ruskoj federaciji za sada. Ili u ovom trenutku, ne mogu da se setim. Za sada je bilo, i to za sada traje. To naravno će verovatno da potraje, jer okolnosti su takve da ipak je taj naš stav od nebitnog značaja generalno, osim što je u funkciji nastavka pritiska na Srbiju zbog neke druge stvari, a to se zna da je to Kosovo. Pa ajde malo da pritiskamo Beograd, ne samo zbog Kosova, jer i ta priča je postala već gotovo izlizana, ajde malo da to pojačamo sad preko ovih sankcija, jer je, bar u tom zapadnom delu sveta, vrlo popularno napadati Srbiju zbog onoga što nije uradila, a svi oni su uradili. Ili gotovo svi. Da, gotovo svi, to je tačnije, da. I samo jednu stvar bih ovdje rekao što je meni zanimljivo oko ovih sankcija i nastavka sankcija, koji će verovatno još biti. Vrlo mi je zanimljivo da oko ove ideje gdje Evropa očekuje probleme sa gasom
i onda su se pojavile su ideje da se smanjuje temperatura koja će biti u stanovima od jeseni i već od zime, ali kao što vidimo protiv toga su one zemlje koje su najmanje ugrožene oštrom zimom. To je jug Evrope, recimo Grčka, Portugal, Španija. Što je interesantno. Oni govore da su protiv toga. Zato što oni nemaju ruski gas. Oni se snabdevaju iz Afrike. A dobro, ali iz neke solidarnosti nije nekako ne zvuči zgodno da oni kažu ne, mi nećemo. A ovima na severu kojima će zavrtanje, eventualno zavrtanje, smanjenje... Koji će mnogo više osetiti smanjenje. Tako je, upravo to sam kao da kažem. Samo da prokomentarišemo ovo. Putin je zdrav, demantovo. Šef Cija demantovo. Ove priče koje traju već nedeljama da nešto te Putin ima ovo, te nema... Te ga šalju u sanatoriju. Te mu drti ruka. To šef Cija kaže, a vam ljudi zdravije koliko mi znamo. Ali usput... pominje 15.000 žrtava ruskih, što je otprilike skoro na nivou desetogodišnjih gubitaka Sovjetskog saveza u Afganistanu. Tako bilo, mi ne znamo tačno, ali oko 20.000 je bilo. Ali interesantno da CIA prebrojava ruske žrtve, da li na terenu, onda jedino bi mogli da možda razmišljamo da su negde u bliskom kontaktu. Da. Mislim, inače su poznati, da kažem, te zapadne obaveštajne službe CIA, MI6, MI5 po odličnom spinu u smislu dezinformacija s kojima su masu puta postigli željene efekte. Naravno i nažalost da žrtava ima na obe strane i da svaki, da kažem, razuman građanin Evropske unije celog sveta bi rekao da se sukob odmah prekine upravo zbog tog, da kažem, popriličnog razaranja i stradanja kako vojnih žrtava, naravno, tako i civilnih žrtava. Ja nikad nisam čuo upravo od ovih strana koji spominjemo da se zalažu da sukob stane, da bilo koji korak oni učine kako bi došlo nešto do smirivanja situacije i okončanja sukoba, sem u onom smislu, evo upravo su sada najavili da šalju još isporuku Himarsa, ali ovaj put višecevni bacača raketa, ali ovaj put nisu rekli koje rakete, da li ove do 70-80 km ili one 300. Zašto kažem, ili zašto da? Upravo zbog toga da bi mogli gađati možda ciljeve po dubini, to jest na strogo ruskoj teritoriji, na teritoriji ruske države, što bi prouzrokovalo, mislim, ozbiljniju onda reakciju Ruske federacije i mislim da bi to bilo imalo daleko sežnije posljedice upravo po Ukrajinu. Ukrajina je iz mog nekog, da kažem, ugla gledišta poprilično u zabludu. Ali ne vjerujem baš da je kompletan narod s ovim što kaže, evo, kao što ste malo pre najavili. Da, mi ćemo pobediti. Kao što smo mi pobedili NATO. Nadam se, možda mogu da razmišljaju da. Jel smo pobedili NATO? To gađaš mene, jel? Pa pitam. Evo vojnog stručnjaka za bezbednost. Nemoj da gađaš mene. Mi smo pružili herojski otpor agresiji NATO pakta. Da li to radi Ukrajina? To mora da se kaže. Da li to sad radi Ukrajina? Ne znam ja da li radi Ukrajina, ali nemoj mi imputirati nešto što nije tema. Ne, nisam tebe pitao. Ali si me značajno pogledao, shvatio sam odmah. Čujte, Ukrajina u određenom smislu može razmišljati o nekoj moralnoj pobedi. Može, ali što se tiče na bojnom polju i u vojnom smislu, to su iluzije, ali kažem, te iluzije upravo im servira Zapad, to je prvenstveno najjače zemlje Evropske unije, tako što im daju uvijek neku lažnu nadu. A to je nešto što onda i ne možemo da zaključimo uopšte, da vidimo kada može doći do okončanja ovog oružanog sukoba. Ako se nastavi ovakva politika, ja smatram da će se ovaj sukob poprilično nastaviti u naredne 2-3 godine, a negde... 2-3 godine. 2-3 godine, a pazite, Ukrajina je ogromna teritorija, ogromna država. S te strane, ruske snage neće da stanu dok vojnički ne poraze kompletnu Ukrajinu i ne izađu na granice sa Poljskom. Zato je potrebno vreme. Mi smo glasali za rezoluciju u Ujedinjenim nacijama, kao i 140 zemalja. Rat se završava tako kako u rezoluciji piše se agresor povuče sa ukrajinske teritorije koja je međunarodno priznata i tako dalje. To se verovatno neće desiti, no ima mišljenja i normalno naoružavanje Ukrajine u skladu sa 51. članom Povelje Ujedinjenih nacija da svako može i treba da pomogne napadnutoj zemlji. Ima mišljenja da se ovaj rat produžava
da bi se Putin naveo na delimičnu ili opštu mobilizaciju koja bi po procenama tih koji ko to želi? Znaš što znači opšta mobilizacija? Da bi se u suštini urušio sistem u tom slučaju, jer sada ratuju pa 20% snaga otprilike Rusija iz ruralnih krajeva i tako dalje. Nema skupljanja po Moskvi ili tako dalje. Kad bi se to desilo, kao imali smo, bili smo svedoci kod nas da prilično se urušava sistem ako ljudi neće u rat. Mi smo, već sam rekao, u jednoj sferi spekulacija. Može biti ovako, može biti onako. Da li će to tako da bude, ne zna se. Bilo je, recimo, na početku rata uverenja i širena je priča o tome da će nastavak rata da ruši rejting Putina. Međutim, mi vidimo da i najnoviji pokazatelji govore o tome da je Putin sve popularniji. E sad, kako se držati kod pojave nekakvih informacija ove vrste? Da li u njih verovati ili ostaviti vremenu da pokaže? Ja lično sam više za tu drugu varijantu, da vidimo kako će se stvari odvijati na terenu, pa da onda eventualno zaključujemo šta bi moglo iza toga da dođe. Sada je jedno stanje u kojima se zateže uže. A u takvoj situaciji niko ne otkriva šta je njegov sljedeći potez. I jedna i druga strana veruju da upravo dolazi njihovo vreme. Putin kaže nismo upotrebili sve što imamo. Zelenski uporno traži novo naoružanje i govori onima koji ga šalju. Šaljite, govori o obratu. Govori o definitivnoj pobedi i tako dalje. I sad imamo dve strane koje govore o pobedi. Kako se u tome postaviti zaista je teško. Da se vratimo na domaće teme. Ajde na Kosovo, jer ima nekoliko vesti. Ima nekoliko, tako je. Naslovna strana politika. Samo još jedna rečenica. A Putin kaže nismo još ništa ni započeli. Pa dobro, znači zapadne službe u lovu na Milana Radojičića, a albanski parlament usvojio neku rezoluciju koju traži od Saveta Evrope da revidira onaj izveštaj Dika Martija. Dakle, došli smo, jedno i drugo ima veze s Kosovom, je li tako? Ima. Šta vam znači ova naslovna strana? Pazite, hoćemo najprije da krenemo od albanskog parlamenta. Može. Mislim da mnogo ne iznenađuje prvenstveno jedan takav zahtev ili ono što sad Edi Rama želi da postigne u smislu da nije uopšte bilo trgovine ljudskim organima. Dokazano, pa zato treba revidirati. A samim tim čim nije dokazano, očito da onda nije ni postojalo. Upravo zato što koliko je donekle poznato da je ta trgovina išla preko teritorije Albanije. Šta hoću s tim da kažem? Prvenstveno, nemoguće da obaveštena služba Albanije nije to znala ili na određen način da nije bila uključena upravo u taj jedan međunarodni organizovani lanac trgovine ljudskim organima, gde su i pojedine, da kažem, evropske zemlje imale poprilično, da kažem, upliva u ovaj prljav posao. Problem je očito što bi u tom slučaju bila i Albanija kao država i, da kažem, njene institucije. Ali taj je usvojen izveštaj kad ikad. Pazite, Dik Marti, jel on je Švajcar, da, pre 2010. je doneo, da kažem, takav nalaz, mišljenje i to je nešto što je potvrdio Evropski parlament, jel, i iza čega se stalo, ali jednostavno problem je što to nije istraženo do kraja. Zašto je zastalo? Očito je da je neki mnogo veći, jači signal. A znate kad mislim da je zastalo? Mislim da je 2014. upravo američki tužioc također dao svoje mišljenje i nalaz gde je rekao da je zločina bilo, ali da nije bilo trgovine organima. I mislim da od tada ta priča negde ostaje po strani. Šta hoću reći, da je prvenstveno to možda signal da u to ne treba mnogo da se meša ili jednostavno da ta priča ugleda svetlo dana. Zašto sada upravo je to tražio Edi Rama? Poznato je da je tada da su čelnici terorističke OVK, a koji se sada nalaze u Hagu, njih četvorica,
oni nisu optuženi za trgovinu, ali je rečeno da su čelnici ove, kao što je malo sad indikativno, učestvovali u trgovini ove sa organima, što hoću reći da bi to moglo sada da se naravno pripiše i ovoj četvorici, a samim tim, da kažem, i Albanija kao država, jel, da bude uključena, to jest možda procesuirana u tom prljavom poslu. Mislim da to ima, da kažem, tu neku priču gde jednostavno žele da ta priča ostane, da kažem, ono, da ne ugleda svetlo dana, to jest da se pokaže da je bilo zločina, ali da nije bilo trgovine organima. Mislim da je to, da upravo za taj deo postoji mnoštvo dokaza i pisanih i, da kažem, ljudi svedoka, tako da taj proces ne sme... Karla de Ponte o tome jeste, čak više taj proces ne sme da stane i mislim da bi naša država prvenstveno i vlada sad upravo trebala u određenom delu da uzme ovde učešća kako da kažem, proces ne bi otišao ili ne bi krenuo stramputice. Jovo, šta misliš? Meni je interesantan tajming ovog događaja u albanskom parlamentu. U trenutku kad im Evropa otvara vrata, oni su se sad setili da se vrate na jednu temu koja je i u Evropi uopšte prihvaćena kao davanje saglasnosti da Dick Marty izvede posao do kraja. Sad odjednom imamo nešto što bi na neki način delovalo kontra. Što se tiče Radojičića, opet jedno lično zapažanje. Meni je vrlo zanimljivo, sad kažu jure ga sve službe, svi su nešto zainteresovani za njega i tako dalje. Meni je ključno pitanje otkud on odjednom na Kosovu? Kuda je to on preleteo tamo? Ko je njega pustio, odnosno propustio? Zašto je on sad tamo i tako dalje? Pa ne, on je bio tamo, slikao se i vratio se u Srbiju. Ali čujte, on je slobodan građanin, za njim ne postoji međunarodna poternica. I kako? Pa šleteri prolaze, a neće jedan čovek. Čovek očito zna puteve. Mislim da je on interesantan, izvinjam se, da je on interesantan zapadnim obaveštenim službama, naravno da bi bio priveden. Ako postoji elementi za tako nešto, ali koliko je poznato za njih, nije raspisana poternica, ne nalazi se bilo gde i on je slobodan čovek. Ima poternica na Kosovu. Ali on, a zašto bi ga jurili zapadne službe? On je samo na sankcijama američkim, da mu se zamrzava imovina, ne može dobije vizu i tako dalje. Nema nikakve Interpolove poternice. Imamo manje još 3 minuta, interesuje me, bez obzira što je kolega Vuković politički stručnjak, nismo rekli ništa malo, kako komentar, to ne smemo da pitamo, odnosi Beograd-Zagreb. Jedna koleginica, A Beograd-Bosna? Jesi čuo da smo pokupovali sav ugalj? Pa čuo sam, dobro, ajde, može jedno i drugo, ali imamo negde manje od 3 minuta. Izvoli ovo. Pa ne znam šta bih rekao, ta priča sa Hrvatskom pomalo već postoje jednolična. Optuživanja stižu i sa jedne i sa druge strane. Sada bi trebalo meriti ko koga tu više optužuje. Ali novost je da će prvi put u vladi biti Hrvati. To je sa naše strane. Ako se nekako može to tumačiti, onda se to može tumačiti kao gest dobre volje, okrenut i prema suprotnoj strani. A tamo su Srbi još od Sanadera u vladi. Jesu i tamo. Ali kažem, u ovom trenutku to je u svakom slučaju značajno i na neki način obećavajuće. Ali evo ovo sa druge strane, paralelno sa tim, zahuktava se ova medijska, ponovo medijski rat i uvijek se može naći neki događaj. Evo sad se našla ova Petrinja, naravno da to treba osuditi kao nešto, ali će vjerovatno to da se koristi i dalje kao ubedljiv dokaz u tim odnosima ništa ne valja i da ništa ne može biti dobro. Što je, mislim, opasno i štetno i za jednu i za drugu stranu. Je li ova priča, koja verovatno nije tačna u uglju, isto ima cilj da, kako da kažem, zategne odnose između Srbije i Beograda? Znate kako, meni... Sarajeva i Beograda. Jeste, manje je uvijek problematična ta ekonomska priča ili ekonomska sfera, znate. Uvijek je više problematično ono što može da dovede do oružanog sukoba, a to su upravo ovakva vrsta odnosa koju
Hrvatska šalje prema Srbiji i srpskom narodu. Mislim da je to nešto što ne vodi dobrome, ali ipak moram napomenuti da ovo sada što je usledilo i što se desilo sa zabranom ulaska predsjednika na teritoriju Hrvatske, to jest posjeti Jasenovcu. Treba uvezati onaj prethodni događaj pre samo nedelju dana kada se oglasio ukrajinski parlamentarac koji je rekao da će zajedno sa braćom Hrvatima da se osvete Vučiću i srpske Goronchenko. Hoću vam reći... Ti ne daš o tome da se priča. Ne, ali hoću vam reći... Hoću vam reći samo... Ludi Šešelj, da, ušao tamo i sad će ovo da bude. Čujte, ti slučajevi... Kako rekao, nisu slučajni. Moje mišljenje je da je to poprilično uvezano i da ide iz jednog evropskog centra. Moramo da privodimo kraju. Zbog pritisaka na nas i mislim da tu prvenstveno mi dobro moramo da otvorimo oči i da budemo svesni šta to u budućnosti može da se dešava ili šta da nam se dešava. Bio je dobar razgovor. Hvala vam na gostovanju.